Šta radi Kenan? Ćeš doći meni? Hoćeš doći meni? Dođi. Kakva zanimljiva kutija. Je ti ta kutija malo prevelika, ha? Je ta kutija prevelika za tebe? Pa ti si još mali. Znam, ali ja sam sve izbacio iz te kutije. Ja sam danas došla kući iz vrtića i ja sam sve izbacio iz te kutije, jedan po jedan komadić. I sve sam van bacio tamo, tako? Sve sam bacio van. Šta ćemo raditi s tom kutijom, ha? Jeste to prevelika kutija? Jel ti taman? Opa. A di ti ideš? Ha? Gdje beba ide? Kenan? Kenan? Pararara pa pa. Kenan? Pararara pa pa. Kenan? Moj mali Kenan? Moj mali Kenan? Gdje bi ti? Gdje si se uputio? Ideš u kuhinju? Ideš u kuhinju, mica maca? Ideš papati? Ideš po malo mlijeka? Ideš po vode? Po šta ideš? Po kekse? Joj, sreća moja slatka. Idemo u rikvrc malo. Puđemo u rikvrc. Da. Ako lupiš, onda počne muzika. Gdje si se ti uputio, mica maca? Pam pam. Pam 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 pam. Pam pam. Evo ide će mama uzeti.